E, moju narodnu gošću upoznali smo u serijama Ubice mog oca i Dugu moru. Onda smo je pa zavoljeli zaista, onako, iskreno u filmu Nedelja. E, sad, kojim je ona još jednom, nakon, on je još jednom upravo ovim filmom nakon serije Kljun osvojio i gledaoce i kritiku. Zajedno su bili i na premijeri Garfielda, u kom je on pozajmio glas Johnu. Moji gosti ovog jutra su Maša Đorđević i Stefan Vukić. Ova asocijacija je bila kao u skandinavkama spojite. Dobro jutro, da. Kako ste mi? Vrlo dobro jutro. Vrlo dobro služimo Srbiji kako ovaj ide nastavak. Bolje vas našli, da. Sad moram prvo pomenem Garfielda, nego Maša, ja moram da ovaj s tobom prokomentarišem Stefanov ovaj post na Instagramu, gdje on napisao, moram ovaj da premijera Garfielda u bioskopima od četvrtka, u filmu sam udomio Garfielda, a ovako malu zvezdu filma Nedelja, malu Mašu Đorđević. Kako ti ovaj uopšte te komentare dozvoljavaš? Kako komentarišem? Ne, kako dozvoljavaš? Dozvoljavam mu sve. Dobro, to je ovaj, kako tačan odgovor. Kako je iskustvo, Stefane, bilo čuti sebe kao Johna, to je da podsjetim u crtanom filmu, on je taj koji udomi Garfielda, ti sada dođeš na tu premijeru, sediš tu su klinci, dobro i kolege glumci, i čuješ svoj glas u Garfieldu za koga znamo od kad znamo ovaj za sebe. Pa bilo baš zabavno. Iskreno, baš zabavno, posebno što smo čuli, oko nas su sve deca sedela, pa su ponavljali neku ja foru, kao imam u crtaću nešto, i onda su se to smeli, pa su ponavljali tu foru, pa baš smo se smeli zajedno. Kako si reagovao kad su te zvali, kao zovu te sada da budeš glas u Garfieldu, da li ti je ovo prva sinkronizacija onim? Jeste, pa baš mi je bilo zabavno, ja sam priželjkivao tako nešto da radim već dugo vremena. Pa se sad, evo, desila prilika, dobio sam šansu. Mnogo interesantno. Baš bih radio to još, valjda i hoću. Pa i hoćeš, nadamo se, od 23. maja već u distribuci, kada je reč o bioskopima Garfield, širom moje naše zemlje. Mašo, tebe sada da pitaj koju bi crtanu junakinju dočarala glasom. Da. Malu sirenu. Malu sirenu. Malu sirenu. Tačno, da. Sad je bukvalno Stefan sinkronizovao tebe. Jes, voli to da radi, da. Znači, mala sirena. Ona mi sve dozvoljava. Da, ona ti sve dozvoljava. Ne, ona to se ovdje izletela, ona je mnogo uzbuđena, znaš, što je ovdje došla. Da, ja vas gledam svaki dan. Ona ovo non stop gleda. I ovo je omiljeni program, ja mislim, na televiziji. Praktično, da. Tako da je ona van sebe sad. Tako da ovdje šta izgovori, to treba sve uzeti s rezervom. Sa rezervom. Mašo, sad ćemo da posjetimo vreme tebi. I ja sam pratio ono što vi radite u Istanbulu. Bili ste na premijeri filma Nedelja i ne zaustavlja se ta vaša Nedelja. Taman kada malo zaboravimo da je film u bioskopima i da je u distribuciji sada širom u Evrope, opet Nedelja. Jeste, pa i nas je iznenadilo kada se produkcija pozvala za Istanbul. I eto, film je imao priliku da ima premijeru u Istanbulu i da eto, odletimo tamo i da vidimo. Eto, nismo znali da tamo ima oko 2 miliona ljudi sa srpskim poreklom i nekako su reakcije bile jako, jako dirljive i emotivne, nekako sa nekim sećanjem na neko srpsko detinjstvo i baš onako iznenađujuće, emotivne. Tako da, eto. Sećaš li se još neke premijere Nedelja da nije, ne znam, sad Beograd, Novi Sad i Niš, gdje vas isto također, gdje vas isto iznenadila reakcija publike? Da. Pa u Inđiji je bilo baš dobro. Da. Da, u Inđiji, zato što je to rodni grad našeg reditelja Nemanje Ćeranića i onda je tamo nekako bila atmosfera, baš onako svi su ustali i nekako baš lepo. A i u Beču isto jako... Nekako, nemaju ljudi tamo, nemaju neku zadršku, valjda im je drago što smo mi njihovi kao žive tamo. I onda su baš onako otvorenog srca sve na nas, pa jao, pa ovo, pa ono. Tamo je baš bilo posebno. Da, i sada će se nastaviti to uskoro i sa serijom. Nego, mene sada zanima, kako... Husa iz B-Streeta u tvojoj glavi bude Dule na audiciji. Dule beše na audiciji za film Nedelja. To je kako Husa... Sad ovo mi je, dragi gledalci, šta znači generacijski jaz? Nećemo da otkrivamo ove godine, ali Maša se nije bila ni rodila kada je B-Street harao i onda je podrazumevano da Husa postane Dule, ali kako? Jeste, pa ne znam. To je bila ta poslednja audicija i meni su rekli da treba da me vide sa favoritom za Jay-a. Ja sam tu došla ispred, slušala sam
neku džejevu muziku i sad videla sam nekog čoveka ko bi mogao da igra džeja i tu sam se s njim upoznala. I on je, da li je rekao, možda je rekao Hule, ne znam, ali ja sam ga čula Dule. Uglavnom, ja ulazim unutra i meni kao ćera kaže, pa kao Husa Beat Street, ja sad šta je, kakav, šta je to? Nemam pojma, stvarno. Tako da nekako je bio Dule. Ali dobro, nakon toga sjajna saradnja u filmu. Ti si slavila sa Lenkom Petrović tog istog dana kada si dobila ulogu. Stefane, kako si ti slavio? Da li si ti u Mašinoj glavi bio možda Radojica, Milojica ili je znala odmah da je reč o Stefanu? E, pa ne znam, ona, ne znam da li se spremala za mene. Googlala. Da. Pa nemam pojma, ali ja sam ulogu dobio tu, ovu konkretno koju sam igrao dva dana pred film, tako da ja nisam stigao da slavim, ja sam odmah bio u panici, kao uff. Što znači nije kome je namenjeno, nego kome je suđeno, ako smijem sad da donesem neki zaključak. Exactly. E sad, ono što ti je sigurno suđeno i o čemu se mnogo priča jeste film koji uskoro očekujemo, završeno je snimanje. Film Izlet, to je film Nenada Pavlovića. Sjajna su tu glumačka imena, sad ne znam, čega se prvo setim, jeste Bijela, također ima jednu od uloga, ali glavna uloga, uloga Tome, je tvoja uloga, crno-beli film, i govori upravo o životu umetnika, ukoliko sam ja dobro sve to shvatio. Tako je, tako je. Radi se o likovnom umetniku. On je i slikar, i vajar, i tako, pravi skulpture. U suštini, radi se o mladom čoveku koji pokušava da pronađe sebe i da shvati ko je zapravo on i da usvoji to što shvati, jel? I da onda to i nosi i brani. I on odlazi na put niz reku i na tom putu se susreće sa raznim likovima koji su jako interesantni. I na kraju dolazi, mislim, na kraj reke. Jedini je putnik koji izdržava da ode do kraja reke. I zapravo na tom kraju on dolazi do sebe. I onako, mislim, prilično interesantno, posebno zbog tih šarenolikih likova koje sreće uz put. Da li će biti neobično da gledamo crno-beli film? Pa ja mislim da će nam biti baš interesantno. Ne toliko neobično, koliko zanimljivo. Fotografija je fenomenalna. Ja sam gledao kadrove i onako oduševljen sam. Baš je nešto po mom ukusu. Nadam se će biti po ukusu publike. A kada će publika videti? Ti pitaš pet puta kada će film, sad idem danas da gostim. Koliko ja znam, montira se valjda od oktobra. Pa onda... Pa znači to je neko sljedeće godine. Tako nešto, verovatno. Mašo, šta ti sebi priželjkuješ u narednom periodu? Sada kada su te upoznale šire narodne mase, oduševila si. Samo da podsjećam, ti u filmu Nedelja glumiš nekoga koja je zapravo stariji od Džeja, a zapravo si, da ne pričamo koliko godina mlađa... Od Beat Streeta i Huse. Jest. Pa evo sad od juna krećem jednu seriju da snimam. Tako da eto, imat ću nekog posla, priželjkujem eto i ja neki film i neku složenu, složen ženski lik. Eto, volela bi da ima više nekih složenih ženskih likova u ovim našim scenarijima. Pa valjda će neko čuti više napokon. Tako imamo sjajne ove glumice. Pa kako se to kaže kod vas, raspišu ovaj ulog? Da. Pa da raspišu, da. I sad imamo jedno, šta je vama Nedelja donela u životu? Film Nedelja. Nas. Sad sam imao ovdje dole spremam, nego mi nije razumela režija, spremam potpis, slučajni partneri, samo iskoristio. Hvala vam, najlepše i neke vama, vas i u narednom periodu i ko zna, možda se spojite ponovo na filmu. Sjajan ste tandem, jedno čekam da vidimo i povodom serije i da se vidimo povodom Izleta. Gledamo Garfielda, čekamo seriju Nedelja, pratimo Nedelju. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Hvala. Najlepše hvala.